Bitno mi je samo podrška da su tu. Deki, ljubite vrat! Šta da te? Da pučim dole, a? Aj posljedno ponešto. Jel mogu dole, a? Da, da, ajde. Počela je emisija svaka. Da. Ili da pozivaš na dodatno. Koje su to stvari?
Kažu čitali da su neke druge stranke. Pa ne znam, to neka vam ono govori, zašto se sladiti više sa tuđom nesrećom, a opet više ta osoba ne zanima. Evo ja ću sada, dragi gledalci, da najavim i Dejana Dragovića. Dejan Dragović u okolju.